U okviru sportsko-futbolskog udruženja Gornjak Krepoljin već 2,5 godine uspešno funkcioniše besplatna škola futbala. Lokalna samouprava, na čelu sa predsednikom Safetom Pavlovićem, prepoznala je potrebu najmlađih za bavljenjem ovim sportom, te tako trenutno više od 40 dece trenira razvijajući svoje futbalsko umeće. O visini postignutih uspeha govori i činjenica da je Sportsko-futbalsko udruženje Gornjak iz Krepoljina ove godine bilo učesnik Zvezdinog kampa u Beogradu i Partizanovog kampa na Kopaoniku. Bilo nam je super, imali smo kvalitetnog rada, družili smo se, kamp je trajao 7 dana. Jeste li upoznali neke poznate igrače na tom kampu? Jesmo. Vujadin Savić, Borjan i Jovančić. Na Partizanovom kampu bilo je nas petorica. Kamp je trajao 7 dana, bilo je kvalitetnog druženja, rada. Kakvi su vaši utisci sa tog kampa? Jeste li naučili nešto novo? Pa, bilo je dosta toga novog. Imali smo neke vežbe koje do sada nismo radili. Je li bilo dobrog druženja i zabave uz treninge? Pa da, sa svima smo se lepo družili, sve je bilo okej što se druženja tiče. Činjenica su nekoliko deteta bili učesnici Partizanov i Zvezdinog kampa na Brzeće, u Brzeće na Kopaoniku i ovamo Zvezda je u Beogradu održala. Inicijativa je bila od ovih klubova, znali su da se ovamo radi dobro, da ima dobre dece, pa preko lokalne samouprave išao je taj poziv i mi smo se opredelili za Zvezdin kamp da nam idu 3 deteta, a u Partizanu naknadno posle dobili smo poziv pa smo uputili 5 deteta. Malo pre ste popričali s njima, deca su zadovoljna, vratili se zadovoljni, nadam se da sa još većom voljom za rad, da će neko od njih, Bože moj, da postigne nešto više u futbalu. Međutim, za sad time ne opterećujem decu. Ima je najbitnije da se bave sportom, da bi izbegli sve one klopke koje ih kroz život očekuju. I vidim, odziv je dobar. Sama činjenica da na području ovih nekoliko sela ovamo u okolini Krepoljina ima ovakva škola, mislim da je to jedno veliko bogatstvo za roditelje koji na sport gledaju kao na nešto što je deci potrebno, ne na neku obavezu ili da ih teraju da u tom trenutku ipak znaju gdje im se deca nalaze. Novi moto koji sam ja prihvatio, koji sam shvatio da je po meni čak ispravan, kroz rad, obuku i treninge, stvarati igrače i stvarati igru. A ono kasnije će da dođe samo po sebi. Tu nailazim i na razumevanje roditelja, razumevanje i lokalne samouprave, zahvaljujući baš podršci čitave lokalne samouprave, a pre svega predsjednika Safeta Pavlovića, ovo funkcioniše na najbolji način. Ja se nadam da kada se vidi sve ovo, ovo što se vi danas videli na terenu, što ćete putem vaše televizije da prenesete ljudima pre svega sa područja Gornje Reke, ali i čitave opštine, da se oni više okrenu tome da dovode decu ovamo. A verovatno je neko od roditelja ili možda predsjednik pre naglasio da je ovde sve besplatno. Deci je sve obezbeđeno, vidite, radi se sa jako kvalitetnom opremom, uslugi su izvanredni, nema šta, nisu neki objekti na nivou nekih većih klubova gradskih, ali zelena površina, meka, ošišano uvek blagovremeno. Deci je to potrebno, ništa od opreme ne kupuju, za utakmice imamo isto kvalitetnu opremu, oni samo kopačke svoje i ništa više nije potrebno. U protekle 2,5 godine Sportsko-futbolsko udruženje Gornjak je, odnosno pionirska ekipa udruženja, takmičila se u Braničarskoj pionirskoj ligi, a prošle godine i ove u Podunavsko-šumadolskoj ligi pionira. Upis dece koje žele da treniraju je otvoren non stop. Trenutno imamo preko 40 deteta koja se bave, odnosno treniraju kod nas. Škola fudbala je potpuno besplatna, oprema je besplatna, putovanja i kompletno rad sa decom je pod stručnim vodstvom Ljubiše Caranovića, a sve to zahvaljujući predsedniku opštine Safetu Pavloviću, na čemu smo zahvalni mi iz upravnog odbora škole, roditelji i sva deca koja ovde treniraju. Svoje utiske preneli su nam i zadovoljni roditelji. Kao roditelj sam jako zadovoljna što su deci iz Donje Reke omogućili besplatan trening fudbala.
treninzi su redovni, dosta dece se odazvalo, apelujem na ostalu decu da se prijave u što većem broju. Vi ste majka dečaka koji je učestvovao na Partizanovom kampu. Da, to je letnji kamp kluba Partizan. Moje dete je bilo 7 dana tamo, prvi put. Vrlo je zadovoljan, pun je utisaka lepih. Zahvalna sam treneru Ljubiši, zahvalna sam ovom malom klubu što je to omogućio tako nešto. Deca su jednostavno presrećna, motivisana su, lepo je. Da pravo čudo na terenu, osim velikih fudbalskih asova, mogu da predstavljaju i devojčice, dokazala je Elena Stević iz Krepoljina, pred kojom je, ukoliko ovako nastavi, prava sportska karijera, kažu poznavaoci fudbala. Imam 10 godina i treniram skoro 3. godinu. I otkud jednoj devojčici ljubav baš za fudbal? Pa gledala sam od brata kako trenira i htela sam i ja i imala sam volju tako da treniram. Svi kažu da sam talentovana, da baš dobro znam da igram i mene to privuklo i sada baš volim fudbal. Uz veliku podršku lokalne samouprave koja popularizuje sve vidove sporta u opštini, ova škola fudbala postiže zavidne rezultate i uspešno radi na edukaciji i razvoju dece, učeći ih da od malih nogu izgrade odgovarajući odnos prema svakodnevnom radu i funkcionisanju koji su mogući jedino uz disciplinu i zalaganje na terenu, a da pre svega postanu dobri ljudi.